co tego nie umiał. A dobrze, ale jeste vidjeli ono gore u balonima onaj papirić? Da. Ja se za to. Još me zanima kako šta su drugi. Jesi probao ono što sam ti rekao? Pa da, ja pokušavam opet pa ne vidim ništa. Šta se tešao? Sam ti ovo zabalo. Pokušavam sve moguće kombinacije. Možda je višao? Ajde probaj. Da. 9, 7, 7 ili 7, 7, 9 ili 7, 9, 7, 9. Ajde probaj. Glavni ovog muđa ova. Šta? Ajde, probaj, molim. Ajde, probaj 4, 3, 2.